će biti teško da odlučiš. Kako da ne? Jel si već odlučio? Ma nisam, dvoumim se još uvek. U ovom trenutku, naravno da mi je bitno da pobedim. Vidim da mi je jako velika konkurencija, ali daću sve od sebe. Htela sam da vidim, da upoznam. Mislim da je to kao iskustvo lepo, a koga će izabrati, to je već na njemu. Pa ne znam, nisam sigurna da li ispunio moje očekivanja. Ja u stvari nisam ništa ni očekivala. Hoćeš prvo? Ko bi mogao da... Ostane. Ostane. Ajmo, Bosankama, šta ste? Pa može, slađena da ste. Slušaj, njega može, valjda kažeš, ja sam odlučio. A, tako hoću. Ajde. Pa eto, dvoumim se još uvek. Je li pošteno? Pošteno. Pošteno, poštujem. Teško je, priznajem. Uzdahni se od te. I meni. Recimo, da. Nije lako, ali odlučio sam da dalje ne učestvuje Maja. Nisam razočarana zbog toga što nisam prošla. Otprilike da sam i očekivala da neću proći, ali sasvim je okej. Ne znam. I tebe. Ipak je bilo teško doneti odluku koja žena da ispadne. Jer ipak sam ja romantičar u životu. I to me je skupo košta. Marko, imao si dovoljno vremena da se presvučeš, a jesi imao dovoljno vremena da doneseš pravu odluku? Nisam imao vremena, ali sam ipak odlučio. Brze odluke su prave odluke i to jako često. Jesu devojke lepše na slikama ili uživo? Uživo, face to face. Siguran si odluku? Jes. Ajde, saopštim. Kažem, nikada mi lakše, odnosno teže nije bilo, ali da ne kažem koliko je teško, neka bude i lako. Ja ovo ne sumljam. Evo, odlučio sam da nastavim druženje sutra, da se družim. Sa Sarom, Marijom, Danielom. I eto, sad su mi ostale još dve devojke. I odlučio sam da se družim sa Eminom još. Znači ja ispadam? Nažalost je tako. Žao mi je, ali... Ja sam zaista mislila da će taj čovek imati više pameti u glavi. A ne odabrati devojčicu 19 godina i 20 koje su na studijama i koje ne mogu da mu pariraju. I koje su lude. Drago mi je što smo sve upoznali. Sve najbolje. Hvala. Prijetno. Prijetno. Hvala vam. Ja sam bila ubeđena da će me izabrati. Jer me je razumeo preko mog pisma šta sam ja njemu pisala. I on je meni davao fantastične komplimente. I ja sam bila ubeđena da će biti, da ću proći. A ne jedna ludača koja se ponaša kao što vidite kako se ponaša. Jedna koja je luba. Bez obzira koliko imala godina. Devojke, sutra vam želim svu sreću. Pokažite se najbolje što možete. Sutra je rodeo day, tako da bit će jako zabavno.